E pa, dragi moji, žao mi je, ali danas je zadnji dan mesa. Ako ko jede meso, danas krkajte. I onda kraj. Sve tamo, ohoho, do Vaskrsa. Da. Eto kako je to sve lepo smišljeno, da ne bude ništa naglo. Polako, prvo smo polako ulazimo, znači, u post. Hoćemo i to, a? Ajde. Da budemo profesionalci. Jesi jede riba, izvini? Riba? Riba se jede, ona ne spada u meso. Bare mi vatamo krivinu ovdje. Obično mi tako neke ideje dođu za ovo nedeljno predavanje nekoliko dana unapred. I onda ja tako imam malo vremena to da selektujem, da sredim, neki put je malo da zapišem. Ovaj put ništa do jutros. I onda jutros bum, ajde sad to, pa rekao čekaj, pa ne mogu sve da. Ali dobro, eto da pokušam malo da klasifikujem to, da sredim što mi je danas, jutros zapravo mi se tako nešto otvorilo, o čemu bi mogli da pričamo, a to je o identitetu i intuiciji. Identitet je jako važan, neko bi rekao zašto je on važan za intuiciju, ali jako je važan. Da vidimo šta je identitet i da vidimo šta je intuicija. Identitet je zapravo ono s čime se mi ravnamo. Čime mi određujemo svoje postojanje, svoje bitisanje, svoju ličnost, svoje razmišljanje, svoj način života. Lifestyle, što bi rekli. Kulturu i sve ono što čini jednu naciju, jednu narodnost, jednog čoveka koji pripada tome. Sve sile ovoga sveta, one tamne, se trude da uništi identitet, jer kad ti uništi identitet, onda si ti tako jedan plankton koji tako pluta po okeanu i ništa nema nigde, ni korena, ni ništa. Dođe lepo kit i ovako up i ovako ga proguta. A mi se trudimo da itekako dobro znamo koji je naš identitet, ko smo, šta smo, odakle dolazimo i kuda idemo. I kada to sačuvamo, onda smo u suštini sačuvali pa sve. Jer suština i osnova identiteta je zapravo odnos prema transcendentnom, odnos prema onostranom, odnos prema večnosti i prema zapravo ishodištu našega života. To je ono što je suština. Sve što je ovde, to je manje više sve nebitno, osim ako je povezano sa time i da nas opominje i da nas usmerava i razbuđuje gde mi to idemo i šta će to biti sa nama. Suština našeg identiteta je ni krv, ni ime, ni pismo, ni kultura, nego vera. Suština našeg identiteta je naša sveta pravoslavna vera, izvorno hrišćanstvo, ortodoksija, što bi rekli Grci. I to je nešto u suštini što je najvažnije u našem životu. Nema ništa važnije, jer to je nešto što nas određuje prema smrti. Prema životu, ovom prolaznom, prema smrti i prema onome što dolazi posle smrti. Što je nas jako važno. Samo gluperde i budaletine i Bože me sačuvaj
ne razmišljaju o tome šta će biti. Ili jednostavno kažu, ma nema ništa i daj sad ovdje udri. Međutim, to je jedna loša životna filozofija, jedna šuplja i krajnje pogubna i štetna za nas. I sad postoje ljudi koji su zreli duhovno i koji su svesni koliko je identitet važan. I koji neće ama baš ništa pretpostaviti svom identitetu, a na prvom mjestu glavni sastojak, glavna, kako bih rekao, stavka našeg identiteta je naša vera, koja nas u stvari vodi ka tome da bismo sačuvali svoje večno postojanje. Od malih nogu, kad sam bio mali, kao je mali usta ovdje, sa 3-4 godine, ja sam pitao mamu, mama, a što je to kad čovjek umre? Što to onda kao kad čovjek umre? Je li on umro ili ima nešto dalje ili nema ga više? A moja majka se onako zaprepastila, pa mom ocu kaže, Slobodane, što je ovom detetu? Kako je ovo pitanje? Pa ne zna šta da mi kaže. Nažalost, to je bio taj 60. godina komunizam u Jugoslaviji i oni koji nisu bili u partiji su koji isto bili tako sluđeni tim progresom, napretkom, kao što je danas. I duhovno zreo čovjek će, ako treba, i život svoj dati da bi sačuvao svoj identitet, odnosno svoju pripadnost Božijem stadu. Pripadnost onim ljudima koji su uz Gospoda Boga, koji žive liturgijski i koji su biblijski ljudi. I koji priznaju biblijskog Boga. Znate, ima raznoraznih nekih pokreta, pravaca, društava, javnih, tajnih. Mnogi od njih priznaju da ima Boga. Ali Bog je krajnje relativan pojam. Koji čovjek? Kažeš čovjek, šta znači to? Može biti loš čovjek, dobar, nikakav, bednik, zlikovac, svet. Raznih odrednica za čovjeka. Isto tako i za Boga. Imaš bogova sa malim b koliko hoćeš. Ali samo jedan jedini Bog. I zbog toga je izuzetno važno da znamo ko je taj Bog. I kada meni dođu tako neki raznorazni mi dolaze to. I tako govore o Bogu. Hoće da mene nešto nauče. Mislim, ja svakako sam spreman za učenje. To je uvek beskrajno. Pa li ti, brate, koji si u nekoj masonskoj loži ili tako nešto, čemu te mene možda naučiš? A i on priča o Bogu. Ja kažem, dobro, sestra, brate, pošto sad vidim, čujem, postoji ženske lože. To je ovaj feminizam uveo, tamo negdje s početka 19. veka, pa on rekao, hoće one da budu masonerije, masonice. Pa kažem, dobro, a je li to biblijski Bog o kome ti govoriš? Pa, sad nema šta da kaže, prosto nije. Onda me to uopšte ne zanima, tvoj Bog. Može to bude i Oziris i razni bogove ima. I Mamon, i Velzevul. I zbog toga duhovno zreo čovjek se opire silama ovog sveta koji se trude da ga odvuku, da mu unište identitet i naročito da ga odvuku, da ga otkinu od Boga. I mi smo kao jedan od naroda koji je spoznao istinu, koji je krenuo za istinom, kome je istina postala njegov identitet, a to je pravoslavlje, ortodoksija, kako bi rekli naši kumovi Grci, jer su oni nama svima Slovenima, oni su nam predali istinu, predali veru, a mi smo onda to i unapredili, razrasli, proširili. I sada mi Sloveni smo
mnogo veća crkva od braće Elina, Grka, pa ne samo to, nego oni odstupiše, odoše bez traga. Krenuši za NATO patrijarhom Vartolomejem i primiši tu pomisao da su elita, da su izabrani. To je najopasnija stvar. Kad to prihvatiš, tu pomisao, momentalno padaš. Oni su prihvatili tu ideju da su oni čuvari pravoslavlja, da su oni ti čija je prva i posljednja, a mi ovi Sloveni, to varvari, to je to ono, varvaron, ono što se one mole, kaže, spasi Gospode grad tvoj, misle na Konstantinopolju od varvara, i to smo mi. Ali da vam kažem, pitanje je šta to znači biti varvarin. Svi smo bili varvari, i ti Grci su bili varvari u trenutku, pa su se osvestili i postati Božji čovek, znači automatski postajati gospodin čovek, plemenit. Znači prestaš da budeš varvarin. Kao što možda budeš gospodin čovek plemenit i da izgubiš to i da postaješ varvarin. Da postaneš prvo neznabožac, paganin i onda na kraju zadnji stupan biti varvarin, divljak. To tako ide. Znači, kada ti sačuvaš svoj identitet, svoju veru, što nije uopšte lako, sve podnebesne i zemaljske sile se trude i sve snage da te otkinu od Boga. I onda mogu da radiš šta hoće. Nažalost, u našem narodu, koji je, tako da kažemo, u jednom trenutku, da li danas, ne znam, ali u jednom trenutku je zaista bio na neki način dominantan na ovim prostorima, široko. Ti takozvani Srbi. Oni su bili rašireni po celom Balkanskom poluostrvu, praktično od granice sa Germanima, od Austrije pa na ovamo, skroz dole do Bosfora. To je na neki način prirodno stanište gde ti Srbi žive. I oni su, kada je došlo za to vreme, slava Bogu, i na prvom mestu hvala Svetom Savi, koji je uspeo da nas otrgne iz kandži, da ne kažem zagrljaja Vatikana, iako su neki od naših već tamo pohrlili, znaš političari, kraljevi, oni suštini njima je bitna vlast. Sad to kao da li vera nema veze, pa su prihvatili da ga papa kruniše, međutim Sava rekao, ne može tako. I vratio nas je. Slava mu večna za to. Nažalost, to je slabost isključivo srpskog naroda. Što smo se vremenom podsepali na razne frakcije. Isključivo naša slabost. Pa smo otišli u rimokatolicizam, u islam, neki čak u protestantizam, u komunizam, u neoliberalizam, u drugosrbijanizam, voukizam, dženderizam, abortizam. A na prvom mestu ove dve grupacije, vatikanizam i islamizam. I to su činili naši sunarodnici po slabosti, po nekvalitetnosti svoga duha i svoje duše, iz lukrativnih potreba. Što znači lukrativno? Vrednosno. Prosto rečeno, iz koristoljublja. Na ovim prostorima Srbije, Bosne i Hercegovine, Makedonije i tako dalje, dođe aga ili paša, kaže Buraziru, ti ako ne primiš islam, gotov si. Znači, nema ništa od tebe. I bilo je, naši su narodi koji su rekli, aga, paša,
ti si vlast, radi što hoćeš, ali od toga nema ništa. I on rekao, tako, Kaurine? Tako je, Turčine. Sad ćeš, Kaurine, da vidiš šta je vlast. Pa onda seci, peci, na kola nabija i ne znam, na kolac nabija i pa silu i pa ne znam šta. No problem. Sve ćemo da istrpimo. Pa kakve veze ima? Pa to je tako kratko ovdje. A ja sam okusio ukus Carstva nebeskoga. Radi, brate Turčine, šta god ti je volja, što bi rekao Vukašin Sklepac, samo ti, sinko moj, radi svoj posao. Kolji burazeru, nema problema. Za tebe ima problema. Za mene nema. Tako isto dole u ovim drugim krajevima. Od Drine pa dole prema jugu, prema Jadranu, tamo su braća Latini, koji su isto tako govorili, brate Srbine, druže, prijatelju, ako ti lepo ne priznaš papu i ne pričaš o rimokatolicizam, nema ništa od tebe. Gotov si. Nemaš nikakve socijalne povlastice. Nemaš ništa. Prosto, otpad si. A na kraju ćemo da ti skinemo za glavu. Jal jataganom, jal, kako su to već braća Latini radili, Bog te pita, nemam pojma. Na vešala. Ili na lomaču. Ali, naša braća koji su iz tih krajeva, oni su isto rekli, znaš šta, ti, prijatelju, brate, komšio, rimokatoliku, koji li si, Bog te pita, više ne znam, da li si Italijan, da li si Hrvat, da li si Latin neki, možda neki tu i Francuz i Španac, došao tu, da mi zavrćeš uši, samo ti radi svoj posao, to ti ja neću prihvatiti. Nećeš, kaže, Srbine, šizmatiku, nećeš, kaže, neću. Pa lepo vidiš, kaže, tamo ima tamo jedna jama, a ovdje pored jama je malj. Pa je lepo, sad ja tebi maljem smrskam lobanju i onda te roknem dole u jamu, a postoji šansa da te ne ubijem, pa da dole padneš živ, pa da polako izdišeš, zatrpan drugim mrtvim, razmrskanim telima, ako nećeš da pređeš u rimokatolicizam. I, nažalost, iz lukrativnih, slaboduhovnih, slabotinjskih, slabokarakternih, nikakvih duša su naši sunarodnici, ne niko drugi. Ni Rusi, ni Bugari, ni Englezi, nego mi Srbi. Smo se priklanjali agi ili tamo nekome biskupu, nekom kardinalu ili nekome lokalnom tamo i odricali smo se svoje vere, prodavali smo veru za večeru, odricali smo se svoga identiteta, jer nekako smo još mogli da se snalazimo, pa nekako da se foliramo, bukvalno se foliramo. Tamo negde do polovine 19. veka. Da pričamo kako smo mi Srbi muhamedanske vere i da smo mi Srbi rimokatoličke vere. Međutim, to nije moglo dugo. Ubrzo uglavnom sa našim prijateljima, velikim Austrijancima, to je bio kraj. Ukoliko si ti, brate, rimokatolik, ti si Horvat, Hrvat i tu je kraj. Nemaš da budeš Srbin rimokatoličke vere. To ne postoji. Ti si Hrvat. Počekaj, stani pa, ma nema. Pa dobro, Hrvat. Isto tako. Ne možeš ti da budeš Srbin musliman, islamske vere. To ne postoji. Ti si musliman. Tad još nije postala ta nacija, nisu znali kako da ih nazovu.
Počekaj, stani, pa ja sam Srbin, ja znam, ali samo prešao u veru. Ma ne može to. Ne može ti budeš Srbin. Ti si bosanski musliman. Pa dobro, šta ću, eto. I naš narod, ne neki drugi, naš narod, po svojoj slabosti, se raslojavao i činio da nastaju na ovim predelima, da nastaju drugi narodi. I sada imamo, dobro da se razumemo, Hrvati, to je poseban narod, to nema govora. Mislim, možemo više kažemo jedno pleme našeg zajedničkog naroda na ovim prostorima. A današnji Bošnjaci, oni su nastali i to je, mislim, prosto legitimno. To je okej. Oni su zapravo konačno nastali u ratu 90-ih. I to je u redu. Prosto i oni su ljudi nekako morali da se definišu, konačno. Šta će oni mučenici? Što reče Meša Selimović, mi smo, ti kaže, najtužniji vilajet. Lepo rekao čovjek, stvarno nezgodno kad ne znaš ko si. I onda postadoše oni Bošnjaci. To je u ratu bilo. I stvarno morali su da prosto nisu mogli budu muslimani. Posto muslimani baš po cijelom svetu. I oni su, jer u ratu se konačno čovjek definiše. Znači u ratu nema igranja. Tu se konačno definišeš ko si. I oni su ljudi da bi opstali, da bi preživjeli, naši između Srba i Hrvata, oni su morali da postanu Bošnjaci. Ali samo da ne priče da su oduvek to bili. To nije u redu. Prosto neka priznaju da su oni od 90. postali Bošnjaci, to se potpuno se to priznaje, to se poštuje na kraju krajeva. Šta? Ja mogu da kažem da sam, ne znam šta god. I to mora da poštuju. Barem je tako danas. Mogu da kažem sam Paja Patak, recimo. I to mora se poštuje. Danas mogu da kažem da sam muško, žensko, treće, peto, deseto i slučajno ako se neko nasmeje na to. I to je zatvor, čoveče. Bude kažnjen. Imam pravo da budem to. E sada, šta se dešava kad se izgubi identitet? Gubi se ta esencijalno potrebna osobina, moć, sila, snaga. A to se zove intuicija. Znači, intuicija je nešto što nama pomaže da bez empirijskog spoznavanja sveta u kome živimo, da mi van toga možemo da osjetimo, da spoznamo šta je bitno i potrebno i neophodno za naš opstanak. Intuicija. Znači, postoji kognicija i intuicija. Kognicija je niža od intuicije. Kognicija je cogito. Cogito ergo sum, što bi rekao Dekart beš, jeste? Mislim, odnosno spoznajem, znači postojim. Kognicija je moć spoznaje. Mislim, negde se kaže mišljenja, negde se kaže spoznaje, zapravo mišljenje u suštini moć spoznaje. Jer besmisleno je razmišljanje i mišljenje ako ti kroz to ne spoznaješ nešto. I on je došao dotle jer je odavno izgubio moć intuicije. Jer je odavno, njegovi preci su još odavno u 11. veku odstupili od istine, odnosno do pravoslavlja. I otišli u taj latinski rimokatolicizam i Bog te pita već šta je. Intuicija je reč koja ide iz grčkog jezika enteos. En-u-teos, Bog. Biti u Bogu zapravo. Ili Bog biti u meni. Može jedno i drugo.
I kad je Bog u tebi, kad si ti u Bogu, kad si u intuiciji, kad si intuitivan, tebi ne treba empirija. Tebi ne treba zapravo neko veliko životno iskustvo da bi ti na tom višem nivou osjećao šta se dešava i da se pravilno postaviš u datom trenutku. Jer to je prosto manifest ovog zapadnog sveta cogito ergo sum. Razmišljam, znači postojim. Pa li vidi, prijatelju, Dekarte, pa i životinje razmišljaju. I to vrlo ozbiljno. Evo mi imamo ovde mačke. Postoji pametna mačka, postoji glupa mačka, postoji osrednja, priglupa mačka. Ova pametna mačka, znaš kako kapira sve? Vrlo brzo nauči. Ma nauči kako se otvaraju vrata, kako se otvaraju fioke. Ma sve ukapira. Glupa mačka ona ništa, mjauče ovako. Ništa, čekaj da ti daš. A ovaj sve zna. Vrlo ozbiljan misaoni tok. I ne samo misaoni, nego spoznajni. Pa čekaj, prijatelju Dekarte, pa ćemo se mi poistovećivati s mačkama, sa životinjama. Pa valjda ima nešto iznad toga. A to je intuicija. E sad, intuicija, ona nije atribut svetosti. Ona je nama data svima hrišćanima kao dar Duha Svetoga da uspevamo ovde da opstanemo u prvom redu na duhovnom planu. Da tačno prepoznamo šta je za nas duhovno korisno i šta je za nas duhovno nekorisno. Odnosno štetno. Međutim, intuicija može da se i prevede kao proziranje. Zirati, na staroslovenskom znači gledati, videti. Znači ti prozireš kroz tu barijeru materijalnoga i vidiš kroz to. A iznad intuicije proziranje je sozrcanje. Ili kako to Grci kažu, teorija. Teorija i praksis. E sad onda su to zapadnjaci, pošto su naravno potpuno izgubili duhovno, oni su rekli da je teorija, kad ti nešto smisliš svojim mozgom, napraviš teoriju, i to su neke teorije, uglavnom teorije ne leže, ne piju vodu. Sve su teorije, kad ti kažeš, to je teorija njegova, mislim, to nije istina, to nije aksiom. To nije zakon naučen, to je teorija. Možda bude ovako i onako. Međutim, s obzirom su izgubili blagodat, oni kroz teoriju ne spoznaju, a teorija je zapravo sozercanje. Potpuno dubinsko primanje Duha Svetoga i sozercanje u tajne Božije. A praksis, to je već ono praktično. Post, molitva, bdenje, uzdržanje, forsiranje da imam ljubavi, da imam tolerancije. To je praksa, praksis. A teorija je da ti spoznaješ dubinski Božije biće. I kada to spoznaš, onda tvoj podvig ima smisla. Inače, to možda bude najobičnija joga. Samo neki telesni podvig, to nije ništa. I do čega dolazimo? Dolazimo do toga da kad čovjek odstupi od istine, ne mora samo da promeni veru. Mislim da hoću da kažem da pređe u drugu veru. I na drugi način može se odstupi od istine, od identiteta. Tako što ćeš promeniti ideologiju svoga razmišljanja. Recimo, postaneš komunista. To je bilo nekada. I isto tako postaješ maksimalno i u potpunosti telesan, karnalni čovjek, koji može biti veoma obrazovan, načitan i tokom života stekao veliko iskustvo i kroz iskustvo može da predvidi. Ali to je samo
nesigurno predviđanje, pošto iskustvo nikada ne može u potpunosti, dok intuicija zapravo tebe vodi. Može isto tako prihvatanjem ovih novih ideologija da se odstupi od istine, kroz sve ovo što sam naveo, genderizme, izme i tako dalje. I isto tako gubiš intuiciju. Postaješ karnalan čovjek, materijalan, zemaljski, telesan, plotski. I tu nema ničega duhovnog. Možda bude spiritualnog. To ne zavisi. Ja sam spiritualan. Šta to znači biti spiritualan? Pa to je na latinskom biti duhovan. Ali oni isključuju mogućnost biti u kontaktu sa duhom svetim, nego sa spiritom, sa duhom. A ko je taj duh? Poznao se koji je duh. Satanin duh. Biti spiritualan ne znači ništa drugo nego biti New Ager, a New Ager zapravo ne znači ništa drugo nego biti u direktnom kontaktu sa infernalnim tamnim silama. I kada se taj identitet izgubi, bilo promenom vere, prelaskom u katolicizam, islam, komunizam, genderizam, New Ageizam, bilo šta, građanizam, agnosticizam, može i to. Kaže, ja sam agnostik. Ne, priznajem, poštujem, kako god. I onda se gubi mogućnost da se prepoznaju tokovi života na širem planu. I onda dolazimo do čuđenja. I jao, pa kako se sad ovo desilo? Šta se sad ovo dogodilo? Pa kako se dogodilo? Pa brate, sestro, izgubio si intuiciju. Ne možeš da vidiš, da osjetiš, da predvidiš. Pa si ostao tako, retardiran na tom nekom planu. Možda budeš, ne znam, kakve akademske nivoje da imaš, ali si retardiran na duhovnom planu. I šta sad dešava? Evo ja pratim malo naše komšije tu iz regiona. I sad je panika tamo. Došao Trump. I jao, šta je sad to? Šta ćemo sad da radimo? Pa naši najveći saveznici, Amerikanci, sad ih nema. Oni sad protiv nas. Šta ćemo mi sad jadni da radimo? Panika, čovječe. Pa uvek ste bili na pogrešnoj strani istorije. Kad jednom ostupiš od identiteta, gubiš intuiciju i mašiš stalno. Stalno promašiš. Ideš strastima. Ne ideš istinom. Ne ideš enteos, Bogom. Ideš strastima. Vrlo često i ostrašćenostima. Vrlo često i mržnjama. Lukrativno. Ta materijalna, zemaljska korist. I onda, znaš kako kaže narod, kola sreće se okreće. I došao ovaj šašavi Trump. Nije on nikakav svetac. Daleko od toga. A znate ko je Trump? Trump je bič Božiji. Kao što je nekada Atila bio. Atila, Mongol, ono divljak, ono varvarin, ubica. Ali on je bio bič Božiji. Kako su ga hrišćanski narodi, oni duhovno zreli, kako su to prepoznali. Zbog našeg pada i zbog našeg greha je Bog dopustio Mongolima da nas desetkuju, da nas satiru. Bič Božiji. Bič Božiji bio i potop. I mnogo toga u istoriji. I sad je Trump bič Božiji. Ršum pravi čovjek. Haos. Potpuno razara sve što do sada bilo. I sad se oni u Evropi čude. I jao, šta ćemo sada radimo? Nismo spremni za ovo, nismo se nadali. Pa samo se budala ne nada. Pametan čovjek je intuitivan. On predoseća i bira, zna gde će da se pozicionira. On je... Pa čemu su se oni nadali? Pa oni uopšte ne znaju ko su Amerikanci. Amerikanac, običan Amerikanac, jedan konzervativan, hrišćanin, koji hoće da ima svoju kuću, ženu, svoju decu, psa i mačku, svoj posao, da ima svoju crkvu u kojoj će da ide nedeljom. Nije bitno sad da li je to
baptisti ili ovi ili oni, Church of Christ, nije bitno. On to hoće da ima. I ovi su prezubili potpuno u Evropi. Oni su mislili da su Amerikanci ljudi koji smatraju da ne postoji pol, da ne postoji muško-žensko, da sin i ćerka nisu deca svojih roditelja, da tata i mama nisu roditelji svoje dece, da možeš besomučno da ubijaš nerođeno decu u svojoj utrobi, da možeš da se besomučno drogiraš, da... Mislim, ko je to ludilo, čovječe? Dođe meni čovjek iz jedne zemlje iz zapadne Evrope, kaže, oče, ne znam šta je ovo. Barem da je gej, čoveče. Pa da znam na čemu sam. Pa barem da je promenio pol, pa da znam na čemu sam. Ne. Moj sin neće da promeni pol i ne smeta da je gej, ali kaže da je žena. Kaže, tata, molim te da mi se obraćaš sad, ja se sad zovem Silvija, a zvao se, ne znam, Vukašin. Ja sam, kaže, Silvija. To nema ti padne na pamet. I on kao takav, kao žena, ima devojku. I on kaže, ja sam žena, lezbejka. Imam svoju devojku. A on, znači neko bi sa strane neki komšija rekao, vidi, Milana Vukašin ima devojku. Ne, grešiš. To je Silvija. U muškom telu koja je lezbejka ima devojku. I ta devojka koja je sa njom, sa njim, sa njom, sa njim, isto tako lezbejka. Jer ona voli Silviju u Vukašinu. Sa šta oni rade u krevetu, to... Bog te pitaj. Dođe Trump, otkačeni, i to sve rekao, nema bre ništa od toga, čoveče. Mrš tamo. Kraj. A Evropa je jedan ogromni Sodom i Gomor. Samo to kako, na koji način da ja dođem do orgazma. To otprilike valjda jedna od glavnih stvari, čoveče. I pored toga kako da otmem od roditelja njihovu decu. I da ih mi vaspitavamo tako da budu još luđi od nas, a mi smo poludeli skroz. I takva Evropa, ona je sad u panici. I svi oni koji se smatraju Europom. Panika, čoveče. Pa šta da vam radim? Znate, jednom kad dostupiš od identiteta, od korena, od istorije, od svoje kulture, kada za šaku evrića, a ranije to bilo za šaku maraka, kada se odrekneš, postaješ telesan, ideš strastima i ne možeš da gubiš razboritost, gubiš rasuđivanje i onda promašuješ, ideš u pogrešnim pravcima, sve verujući da je to prava stvar. I tako iz jednog pada u drugi, u treći, peti, i ja se čudim, čovječe, kako bre oni, ipak to trajedno 200 godina otprilike, da ne mogu da provale da su stalno, čovječe, da stalno udaraju glavom u zid na kraju. Da stalno promaša na kraju. I onda se čude, i onda se panično pitaju koga ćemo sad naći za saveznika. Moramo da imamo nekog ko je mentor nama. Ne možemo sami, nikad nismo ni mogli sami. Ništa sami nismo ni mogli da napravimo. Dok ovde na ovoj teritoriji, kakvi god da smo, svaki zreo, normalan čovjek, on će reći, vidi, ima tu istok i zapad. I od istoka i od zapada možemo nešto, i od istoka onog ruskog, i od istoka onog kineskog, i vamo namo, ali najbolje je da imamo naš lični, autohtoni, srpski put. Dok neki drugi narodi, oni, pošto nemaju biće,
Oni su antibiće. Oni ne mogu sami. Oni nemaju tu silu u sebi. Jer su ostupili. I oni grozničavo, kada ih je jedan saveznik izdao, oni grozničavo traže koji će drugi da ga nađu. Kog drugog mentora. Po čiji će, kako bih rekao, nemam pojma, kaput da se smeste. Kako je to tako tužno nekako, tako jadno. Brate, bolje da izgubiš glavu kao svoj, nego da živiš kao tuđi. Tako da nam Bog da snage da kroz ovaj sveti period u koji ulazimo, post, što reče naš narod i moj deda Pera, Sremac, poreklom Hercegovac. Pa kad hoće da kaže da nekom nešto to nije bitno, pa kažem, ma to je, kaže, njemu ko Šokcu post, kaže. Koliko Šokcu stalo do posta? Znate vi ko su Šokci? Tako da nama ne bude to ko Šokcu post, nego da bude kao Srbinu pravoslavnom postu, a to je svetinja. I da kroz te postove i kroz sve to što Sveta crkva nama prepisuje, naravno kao i svaki drugi pravoslavni čovjek, možda bude on i Hrvat poreklom, i Albanac, i Englez, i Nemac, i Ciganin, on ako je pravoslavac, on ide pravim putem. I poštovaće sve ono što sveta, izvorna pravoslavna crkva nama prepisuje, daje, nudi, ne na silu, da bismo sačuvali naše biće za večnost. Sa 3,5 godine nisam želeo da umrem. Kad sam shvatio da ljudi umiru, neću da umrem, čoveče. Mama, pa neću da nestanem. Sine, pa šta je ovo, Slobodane, je ovo dete normalno? Ma neću, bre, da me nema. Hoću da postojim u večnosti. I zato ću držati post, i kulturu, i veru, i pismo, i jezik, i sve. A neka dođe, neka vode, neka kolju, neka ubijaju, neka streljaju, kogod hoće. Mogu moje telo, dušu ne mogu. Amen.